Odlična saradnja lokalne samouprave Pirot i nemačke organizacije HELP se nastavlja. U našem gradu održana je prva prezentacija novog projekta Smanjenje siromaštva kroz mogućnosti zapošljavanja u cilju pristupanja Srbije Evropskoj uniji. Projekat finansira Švedska agencija za međunarodni razvoj i saradnju SIDA. Ukupna vrednost investicije za grad Pirot je 75.000 evra uz učešće gradske uprave od 12.000 evra. Projekat ima dve komponente. Jedna komponenta projekta je podrška dohodovnim aktivnostima gde ljudi mogu da konkurišu za donacije za započinjanje biznisa ili za razvoj postojećeg biznisa, a druga komponenta projekta jeste stručna praksa gde ćemo podržati 8 osoba kojima će biti plaćena stručna praksa, s tim što će poslodavci biti u prilici kasnije da ukoliko zadrže te osobe i nakon tog perioda moći da dobiju donaciju od 2.500 eura za opremu uz uslov da zadrže tog radnika narednih godinu dana. U Pirotu će biti podeljeno 25 donacija. Biće različiti iznosi donacija od 1.500 eura, gde ćemo podržati, sa tim iznosom ćemo podržati 11 osoba, 2.400 eura podržat ćemo 12 osoba i sa 3.600 eura podržat ćemo 2 osobe. S tim što osobe koje budu tražile donaciju 3.600 eura imali bi dodatnu obavezu, a to je zapošljavanje radnika. Ciljna grupa su pripadnici romske nacionalne manjine i žene. Projektom je predviđeno da 50% svih dobitnika donacije budu pripadnici romske populacije, a od ukupnog broja podržanih 40% da budu žene. Tako da će prednost će biti data i ženama i Romima. U Pirotu će se u narednih desetak dana održati još 9 ovakvih prezentacija, jer je interesovanje veliko. Rok za podnošenje prijava za učešće na ovom konkursu i dobijanje donacije je 1. oktobar ove godine.